Šta je to bilo juče, ha? Kad sam čula da hoćeš da odeš u zatvor, a da mene ne obavijestiš, mislila sam, ubiću te. Golim rukama ću te zadavit, onda ću ti vlastoručno ovako kožu zderat s tebe. Nemoj tako, Anđo, pa napravio sam to. Znam zašto si to napravio. Zato što si plemenit. Jesam. Žrtvovao sam se za Andriju. On se jedan bio usro. Ma nisi ti žrtvovao samo za Andriju, ti ste žrtvovao za sve nas. Ti si moj junak. Ko Salih iz serije. A je li taj Salih ovako zgodan ko ja? Nije. On je onako viši od tebe za glavu. Crn. Ima svu svoju kosu, sve svoje zube. Jel ti to fališ, mene ili njega? Tebe, sunce moje. Joj. A mogli bi mi ovo iskoristiti, to smo sami. Čekaj samo. Ma... Jel to? Jes, to onaj što ga gledaš još od lani. Pa za nije bio skup. Ništa nije skupo za mog heroja. Odakle ti novci? Pa uzela je ono što sam uštedila za mikser. Mikser košta ko kapu, doga ti šta miksa, beton, a? Ajde, pa što je, ajde uvuć malo. Ajde. Vidi ga što mi je lijep. Ajde, izdrži još malo, da i ovaj za kopča. Ajde. Ma tebi, Salih, nije ni do koljena. Izdrži. Vidi ga. Ajde, klinci, ajde. Joj, što ti lijepo, nemoj ga ni skidat.